Može. Verujem da je žiriju bilo teško, ali evo iz vašeg ugla, baš kao člana žirija, kako je bilo odlučiti ove godine, kakvi su bili takmičari? Pa, svake godine sve teže. Da li to što smo mi stariji, pa nam svi večerije slabije rade, ili zato što su takmičari svake godine sve bolji i bolji. Mislim da je ovo drugo ipak u pitanju. Ove godine je naročito teško bilo, zato što izgleda da korona i ovo uopšte stanje u kome smo, u koje smo dovedeni, izlači kreativnost iz ljudi. Tako da mi večeras smo bukvalno imali, pazite, čak propozicije su bile, prvobitna ideja je bila da u finale ulazi 6 takmičara. Mi smo na kraju izborili da bude 8 i na kraju smo bukvalno molili, ne molili, ali kako kažem, to je bila neka molba na neki način, ajmo 9, jer nismo mogli da se složimo jednostavno u žiri. Tako da i večeras bili smo u pravu za svakog od 9 takmičara, večeras svako od njih je dao svoj neki, da kažem, jako dobar i originalan doprinos. I bukvalno su lični afiniteti odlučivali. Znači, neko više voli blues, neko više voli reggae, neko više, bukvalno tako smo doneli odluku, a ne zato što neko bi loši ili bolji. Da, a što je ipak uticalo da pobedi taj ko je pobedio? Da li je to tekst, da li je to muzika, šta je zapravo bilo? Pa mislim, konkretno kod Filipa Marića, on ima muzika definitivno, bilo je mnogo boljih muzika i prekjuče i danas. Vokalno je jako zanimljiv, jako je prepoznatljiv, jako je poseban. To definitivno to, ali kažem, to je jednostavno, to je kod kantautora. Kantautori obično nisu dobri, mislim, manje su dobri muzičari, više su dobri tekstopisci. Kod kantautora je tekst, stvari u prvom planu, i način na koji ga umetnik, kantautor izvede. On je jednostavno, eto, pokupio naše simpatije najviše od svih ostalih, tako, kombinacija, znači, teksta i muzike i same izvede. Nema drugog pametnijeg objašnjenja. Vi se bavite muzikom već godinama i iz vašeg iskustva kako prolazi kod publike autorska muzika i muzika na maternjem jeziku? Pa muzika na maternjem jeziku definitivno bolje prolazi od muzike na stranim jezicima, a to pre svega mislim na engleski. I mislim da je to osnovna zabluda mladih, što u zemlji kao što je naša, ili ova, da kažem, bivša SFRJ, sve jedno, što pokušavaju da naprave karijeru na engleskom. To jednostavno nije moguće. Mislim, prosto najveći broj ljudi ne govori strane jezike, a s druge strane i mi koji govorimo, ja lično više volim da čujem pesmu na našem jeziku, ili na maternjem. To znači, mi smo u propozicijama imali, nažalost nije se niko prijavio tako, ali mi smo imali, znači, engleski ne, ali maternji da. Što znači, ne neko hteo na slovačkom, mađarskom, rusinskom, rumunskom, mi bi ga prihvatili. Tako da nadam se da će to sledeće godine možda neko da, možda da krenemo i u tom pravcu. To je ideja. Ali definitivno, da kažemo, ajde ne kažem ni srpski, ni hrvatski, ni bošnjački, nego taj narodni jezik je bolji za ovu sredinu. Nekako mladi verovatno iz neke tiskobe ili želje da pobegnu od stvarnosti ili da odu na zapad, da li u glavi ili zaista, oni često smo u ovoj slučaju da prave muziku na engleskom. Sa odličnim tekstom, sa odličnim naglaskom, sve, ali mislim, nemate primer da je neko od nas ovde pevajući engleski uspeo napolje. Ima neki slučaj u bluzu i šta ja znam, ali to su neke zakonite grupe, znači to jednostavno ne ide. Ne zato što autori nisu dobri, nego, kako kažem, ne može, u engleskoj ne može uspjeti neko ko nije englez, to je tako. Tako je. A kakve karakteristike jedan bend treba da ima da bi uspeo na ovim prostorima i da bi bio slušan? Pa kažem, to što bi rekli, generalna umetnost, to je mora da ima ono nešto. Znači, to ne znači ne da mora da bude najbolji muzičar, niti da bude najbolji pevač, niti da bude tekstopisac, nego jednostavno da je kombinacija svega toga proizvodi neku emociju kod ljudi. U rock'n'rollu naročito je čak i tekst možda u drugom planu. Nego više taj neki, da kažem, front, ja kao frontman mogu da kažem da je taj frontmanski moment dosta važan. A koliko ovakvi festivali mogu da pomognu jednom bendu da postane popularan? Znate kako, evo već 9 godina radimo i opstajemo,
i nije nam lako, ovaj, i napravili smo kao neko pleme, sad već mogu da kažem, pošto se ponavljaju i učesnici, članovi žirija i mislim, ljudi koji se ovim bave i organizuju i volonteri. Znači, mi smo dok mojih 9 godina postali prijatelji svi, i učesnici, pobednici, tako da, to je neki benefit. Nažalost, ovaj festival nije dovoljan. Ne ovaj naš mali festival, nego evo, nije Exit festival, ovaj, koji je jedan od najvećih u regionu, ovaj, nije uspeo da napravi neku lokalnu veliku zvezdu. Ovaj, zapravo. Bilo je nekih pokušaja po ovog onoga, više možda DJ-evi, ali ovaj, ne. Tako da, nažalost, festival nije dovoljan. Iza svega, zapravo, što valja, mora da stane država. I sve ono što ona podrazumeva, znači mediji, infrastruktura, konkursi, šta god, finansiranje. To je to.